stvarno radit ću kupon samo da vidim. Šta mamba, sad ću da radimo, idemo. Čekaj samo sekundu. A što maltretiraš i menjaka, jevete? A, pucao na nas, kumara. Nisam pucao. I ima dobar motor, a mi imamo loše automobile. Ajde odmah da si ušao u onu RP sobu da te ne bi ganjao. Polako, deder, nigde ne žurimo sad. Ne žurimo nigde. Sad ne žurim nigde. Imam svo vreme ovog sveta. Sve vreme. A ne bi da ga ubijamo, nismo čumare, evo. Man posla. Negde da ga ostavimo, pa brdo idite peške. Man posla. Peške da dođe. Pram sve ovo da zaboravi što je video. A šta video? Nije ništa video. Šta video pa on nas jurio? Ne, za šta je rekao sad meni? Šta ti rekao? Zaboravio je sve. Sve je već zaboravio. A, sve, dementan, dementan. Da, da, i trebaju mu pare, kaže i treba. A zašto mu trebaju pare? Nije zaboravio da mu trebaju pare. Nije zaboravio da mu trebaju pare. Šta, on hoće za pare da zaboravi? Pa da. Aj kume da mu rastavimo auto, da gleda kako mu rastavljamo auto. A? Ne znam, pravo da ti kažem, imam bolje mesto imam da ga vodim. Znaš, a nije to njegov auto, ovo neki merđa firmin, da ga pitamo za koju firmu radi. Da, imam bolje mesto, dođi idemo u Rikvac, ajde. Čekaj da upadnem i ja u taj auto. Dođi, kaže, hoće da razgovara s tobom. Čekaj da upadnem. Slušaj ga, kumaro, šta je rekao? Slušaj ga. Eba, ne mogu da vozim auto, hoću s vama da se vozim. E, dobar Mercedes, čekaj, vidim koji je ovo Mercedes. Šta je ovo unutra? Neka E-klasa. Jao, E-klasa, ne mogu E-klasu da se vozim. Ne mogu. Ne mogu, previše je sirotinski. Ja sam malo križni, mojte razumevanje. Čekaj, znači vi ste dve relje. Kako je? Jesi kurac, ti si urke. Majke, neko drug mi je otišao, morate sam da malo zamenim. Ti si urke. A ko je urke? A kaži ko je urke? Ukrao si mu ličnu kartu, jel da? Ne, pa, kako je? Umara, ovdje što betoniramo ono, počete ga sazidamo, a? Ne, imam egzotičnije nešto. Čekaj da pitamo gde je ostavio pištolj. Sad tu, pa lako stani da sednemo na klupu i da pričam. Možda u gepek, kumara. Možemo i kod Pere Petka u preduzeće da ga nosimo. Ne, smemo tamo, tamo ti je ono... Tamo idu dementni samo, ovi stari. Čekaj da vam kažem, znači imao sam razumenje, vama je bilo dosadno, meni je bilo dosadno, pa smo se malo... Da, a... Nama bilo dosadno, ej, izgubio sam $1.000.000 zbog tebe. Sad će viš kako mi je, milion. Kaže on, ja kažem, Velji izgubi zbog budale, jebote si. Pa na isto mesto si se vratio. Evo mi ga desno motor. Dementni? Pa na isto mesto si se vratio. I to 3-4, a možda i 6 puta. Šta? Ja sam na isto mesto, ali... Alo, dementni, na isto mesto si. Sad ćeš polako. Relja, lepo ti. Znam. Ne, nemoj kupet kad ga vodiš. Neću. Znam jedna le... Ispade ti čovjek, nisi ga veš. Ubi smo čovjek. Na babicu. Sam bre. Živ si. Ne, pa hvala. A, pa veži ga. Veži ga sad bre, pa veži ga re. Sad treba još i medicinsku pomoć da mu da... Vezujem gospodina. Gospodine, vezujemo vas. Pozadi nisam čuo. Klik. A, da, vezi se. Nemoj bre, ti izgineš, pa dede izgineš. Neka, polako, pa noć je dugačka. Relja, koji su ti planovi, Relja? Idem da ga vodim na vodopad. Ma njega pitam, bre, njega pitam.
planovi? Koji su ti planovi u ovome gradu? Pa, planovi su mi, dok sam ukrao ovu ličnu kartu, dok je otišao, ja sam teda mogu... A kome si ukrao ovu ličnu kartu? Pa, tom, on drugu. Tom, Urketu, Corleonu, a? Kad si ti, bre, normalan? Ma, vratit ću mu, vraća se za 3 dana, evo... Pa kako se to legitimisaš, kako da znam sad ko si ti? Da si Urke, da si Relja? Relja, Relja, ali... Kako ću te ubijen samo što se Relja zoveš? Nemoj. Ti imaš sreće, Relja. Relja, nemaš sreće, Relja. Nemoj. Kako ne volim to ime, to me ime izluđuje svakog dana do ujutru. Nemoj, te molim. Sad ćemo da napravimo polu kružno, a vidi ovde, vidiš ovu putanjugu. Muka mi više bre od vožnje bre, samo se vozimo cao stani. Noć je dugačka. Ne znaš ni lokaciju, gore ima pume. Gore ima pume. Ja sam vama priznao, nemoj. I dečko se plaši, nemoj da ga plašiš. Opet si pašo... Kurac će da tražiš, kurac će da dobiš. Urke, jesi išao nekad peške s brda od ozga? Jesam, nemojte moliti. Opet ćeš. Nemojte moliti. Hoćeš, pošto ti dosadno, a mi imamo posla da radimo, moraš peške da ideš. Ma neću nam da znevaljamo. A čekaj, to vodiš da je Bokson pričao sa onog bolničara? Ne. Pa to je tu, vidiš. Nije. Nije, a? Ne, ne. Neću nam pomoći. Nisam ja seljak on. Sad ćeš da vidiš. Ali on baš džumara iz pomoći. Stani, bre, ne moji čarap u usta da ti stavim, bre, u mozak mi udaraš. Ima pume ovdje. Nemoj pume, nemoj. Pazi, on ima pume, mogu da te reši. Samo da smo živi i zdravi, nemoj. A čuo sam da ima i medveda. Kumara ima, na brani ima... Na brani ima kamere. A ne, molim vas. Si siguran? Ma da, bre, ajde. Vrati nazad. Onda će se spustimo ovde. Tu, može tu. Kako lepo. Jo, ali je mirno. Gledamo pogled zajedno, nemojte molim vas. Tako je, naravno. Čekaj, ja ću, nemoj da se mučiš. Jednu cigaru da zapalim. A možete da me odvežete, bar? Biće ja lepo. Odvezujem gospodina, otvaram vrata, vadim iz vozila. Hvala. Vučem. Ajmo, hoćemo gore. Gde bre gore? Ajmo. A ovde vidiš da ima. A ovde može, ne mogu tamo da idem. Pa o, daj da ga rašetamo. Dajte, gledamo pogledu, pa toliko sam se mučio da ga uvatim. Čega, kakve su ovo avanture, su ovo plaće ove? Sad će da vidimo šta ima po džepovima. Ekskursije. Nemojte, molim vas. Čekaj, ima džepove. Dobro, da. Nemojte razumijem. E, hoće da ga opelješimo. Hvala. A šta ima u džepovima, nisam obratio. Ima neke pare, vidio sam. Ma meni bitno da nije imao pištolj. Nije, sad će vidimo i gepe. Gde si stavio pištolj? Če da vam radim za film, najpim... Ne možeš, ti imaš firmu, bre, viš da voziš firme na auto. Nemo firmu, ukur sam auto. Lopo, prestajem da vučem. Da ga pretražim. Molim vas. A nemoj da možeš imaš ništa, samo ništa ima. Pa bre, sirotinjo, daj kanister ovaj... Daj broj računa da mu platim. 200.000. Kanister. 200.000 da mu dam, ne mogu svoju sirotinju više da se... Kakav kanister? Odvezem gospodina. Kakav kanister? Stigni ruke kume i pevaj. Pevaj. Naš maleni mjerojica mi je mjerojkić. Čekaj, pleši. Pevaj, samo pevaj ti. Kako da su to te mjerojica? Samo ti pevaj. Naš maleni mjerojica mi je mjerojkić. Nemoj da peva kume, ne zna. Ne zna. Jedan negativan pojem, pazi. Jedan negativan pojem. Imaš fore na 3. A zna da igra, vidi ga kako igra, gle. Dobro, sad će da vidimo. Kaži ti meni... Odakle tebi pancir, druži? Pa, znate kako, naručio sam, ovaj pancir je u stvari torba, znači ima vezice. Ne, odakle ti taj, šta piše tu, starpun? Šta je to, starpun? Straps. Šta će ti strapun? Pa... U njega štekam sapune. A sapune, a gde ti onaj... Što kažeš? Gde ti onaj pištolj? Koji pištolj, gospodine? S kim si pucao? Gde, mora da ga daš. Gde je pištolj, pitam te lepo. Je li u gepek? Nije u gepek. Mrzi me da prodavam gepek. Skroz na ostru. A koji pištolj? Gde, bre? Na ostru. Na kojem ostru? U donjem ostru. Kojem? Kojem donjem? Kojem donjem, bro? A dole, gospodine. Ne, ne znam, dole.
nemojte, molim vas. Ja ću pa kako si ti tako brzo otišao do tamo? Pa... Ko ti dao da jedeš? Relja, on tebe prca u glavu, Relja, prca te u glavu. Ko ti dao da jedeš? Da ćeš bre, stani bre, da ćeš bre! Ko ti dao da jedeš? Ko ti dao da jedeš? Hoćeš da ti dam jednu flašicu vode, a? Može. Evo. Kumara, daj mu i pomaranđe. Hoćeš pomaranđe, si gladan? Ne, nisam gladan. Evo ti jedna pomoranđa, uzmi tu rivusta ko prasad za klanje. Ajde, ajde, sad da vidimo da si pojeo tu pomoranđu, nemoj da nas nerviraš. Kako da pojedi? Pojedi, pojedi pomoranđu. Kako znaš i umeš, da ćeš bre, da ćeš bre, stani tamo. Oljušti te, oljušti te. Oljušti pa pojedi, oljušti mu je, ajde. Uzmi nož pa oljušti. Daj čoveku sad nek pojedi. Znači ja radit ću sve što treba, nemojte molim. Pa ti već ima za koga da radiš i vidi kako te lepo oblači. Za samo vas. Da vidimo ko ti je gazda, kume. Ko ti je gazda? Za vas. Za ko ti je tata, ko ti plaća taj sat i to sve? Ko ti je to tata? Gaza? A to ti su je tata? A jeli, da, zašto si mi dirao mlađeg brata? Kog brata sad? Ovog pored mene. O, mlađi brat. Mlađi brat, šta hoće kaži da nije, a po čemu ne, misliš da nisam? Šta, ja sam skinuo masku, pa ne znaš, a? Viš da nosim masku, mlad sam. Pa dajde gledamo ove pužbe, gledajte što je. Sine, tako je. Sine, hoće da koknemo mi ovog čika? Nemojte, molim vas, nemojte, molim vas. Pa morat ćemo i da ga uverimo. Što bre, pa mi ne uveravamo ljude. Pa mora da se ne seća za svaki slučaj. Pa čega se seća, šta čega može se seća? On samo može se seća njegove sramote, ničeg više. E, jeste, bravo, bravo, sviđa mi se vaša. Pa malo i mene da se boravi što smo... Da ga mi pustimo odavde da on ide peške. Zaboravljam. I polako dok ide peške da jede tu pomoranđu i više nikada ne dođe se pleka kod nas. Ja ću da vam dam sve što treba gospodine. Nikakav problem. Koliko para imaš na račun? Na bankovnom računu koliko imaš? 300.000. Daj mi 150 slobodnici. Nemojte molim vas, skupljam za auto, hoću da ga iznenadim kako se vrati. Nemojte molim. Koga da iznenadiš? Ovog pravog urkita, hoću da mi kupim. Pravo urkete. A ti si lažni urkete. A ja sam lažni urkete. Ovo, lažeš, kao ker lažeš. Ne lažem, gospodine. A pazi, kad vidim... Ne pominji reč ker, jer može se pojavi ovdje. Pazi, poslednji put ću da te pitam, sad ozbiljno, za koga radiš, čiji ti je auto i gde ti je pištolj? I da li poznaješ Peru mehaničara? Ne. A ostala pitanja? Gde je pištolj? Pištolj? Da. Znate kako, ja kad sam otišao... Bude, evo, pazi, budeš li slagao, odseći ću ti prst. Ne, majka, nemate, molim vas, samo te zavljati. Evo, pa pazi, pa ti pazi, šta ćeš da kažeš? Ja ću te vozim sa mnom, pa na kraj grada i vratit ću se samo da proverim da li istine. Ja sam mnogo tako. Ajde da ga onesvestimo, pa da ga dižemo, pa da ga opet donosimo ovdje, pa da ga onesvestimo, pa da ga dižemo. A, misliš da mu uzmemo tih 300.000? Ne, koji 300.000, šta će mi sitniš? Pa rekao da ima, sitniš bre. Šta će mi sitniš? Nemojte molim. Kaži mi danas Pera, kaži mi danas Pera, daj mi milion, ja mu pošaljem milion. Dođite meni milion. Vratit ću ti sutra. Pa radiš, radiš za pogrešne ljude i jebeš pogrešne ljude, znači. Zašto jebeš pogrešne ljude? Jel čuješ ti šta te pitam, odakle si uzao auto? Uzao sam auto, znači ja onako idem, znači, i zaustavim onako prstom na njegu. Relja, mislim da te zeza. Ne jebre, slušaj. Čekaj, stani da te pitam nešto, stani. Jel vidiš tamo u pogledu, tamo u daljini nešto? Tamo, tamo, kreni se, e. Ne, nemojte gospodine. Ne, tamo. Tamo vidiš u vodi dole. Gledaj tamo, gledaj. Gledaj tamo, e. Vidiš ono ko pliva? Kako se zove brš onaj iz crtanog filmu? Čekaj, nisu upali neki ljudi onda u onu vodu? A? Na koga ti liči bre onaj? Ko bre? Pa onaj u vodi dole. Liči mi na, misliš na onu pticu koja... Na onu patka, to? Aha. Kako se brš zove i bre? Nemojte molim vas. Ma pusti bre čoveka, idemo, ajde. Liči mi. Jer ne bre da ti liči. Uvijek ga ponetiraj.
ja ću gospodine... Samo ću da ti kažem, nemoj više da mi se plekaš. Nemoj da upadaš na privatne lokacije, dođi s poslom, bez razloga nemoj da mi dolaziš. Znači da dođi da vam traži posao. Nema šta ti da tražiš posao, bre, ti si džumara, mi ne zapošljavamo džumare. Nema, to molim vas, znači, ja ću da radim za vas bez... Pazi, ja da te zaposlim da upadaš ljudima na posao da mi praviš problem. Znači. Neću, majke mi, gospodine. Ja sam htio to vas, molim vas, gospodine, ja sam tražio posao, tražio sam. Neka, nemoj da likvidiraš čoveka. Nemoj ti. Ili ću da ga prcam. Dobro. Kako misliš da ga prcam? Ili ću da ga razbijem. Kako misliš da ga prcam? Da mu gurnem kitu u bunju. Ne može, to se ne radi, majmune ja. Što? Pa zato što mi to ne radimo. Ti si onda džumara ako to radiš. Da zajebavam te, neću. Nisam peder, bro. I prvo možda je policajac. Nisam. Fibovac. Jesi Fibovac? Nisam. Dokaži da nisi Fibovac. Ajde sad ti meni dokaži da nisi. Kako? Meni poznat, rekao mi kumara da ima neki u Fibu što se zove isto nešto Urke, tako da... Čekaj, Urke ima u Fibu, a? Mislim da ima, tako mi nešto kumara rekao. Nisam, gospodine, stvarno, ja tražem posao, ja ne bi tražio posao. Tam, imam posao, tam, ja ne bi izdao Fibu. Ništa, daćemo ti posao. A ne bi izdao Fibu! Hoćeš da ga odvedemo da kopa za nas u rudnik, mi da ga gledamo. A kumara, da kopa, mi da ga gledamo i da ga sprdamo do kopa. Ne znam, on bi nas zajebo, ja mislim da gleda svaku priliku da nas udari i da pobegne. Ja mislim da će taj nas da izjebe, plašim se za život. Slušaj. Stani bre, dale bre. Stani tamo, jedan put je odavde, kroz ogradu. Kroz ogradu. Ako odeš dole, najebo si. E, čekaj da ga pretrese malo, da vidim šta ima, ne gledam to nikad, čekaj. Drži mu štoljpi u glavu. Kako se beše pretražio, Relja, F6. Mišić F6. Pretraži. Čekaj bre, jesi mu uzao ti neke pare? Uzao sam mu kanister. Treba će mi kanister, pa sam uzao. Nema para, skupljam za auto. Ne. Uzimam kesu za glavu. Jo, pa to je Maxi, nemojte moliti. Čekaj da bacim ovu kesu, šta će ti kesa za glavu, jer... Stani bre, dole bre, si normalan bre. Ja kad bi dobio posao, ja bi se ozbiljio, gospodine, stvarno vam kažem. Evo, šta će ti ova kesa za glavu? Pa to mi je Maxi. Pa probao je nas malo, pa kesa za glavu, a Maxi, pa ga ti prcaš. A kad te zaustave panduri, ti kažu šta će ti kesa za glavu? Ne, zaustavio mi. Fibovac, Fibovac! Sad si naš, jao! Fibovac, priznaj da si Fibovac. Nisam, gospodine, stvarno. E, to je prvo što Fibovac kaže. Tako je. Pa šta kaže, da jesam? Nisam, gospodine. Kaže da jesi i poštedećemo si živo. Ko što si rekao da si ti vozio motor? E, Relja, pričaj mi ono za podmornicu, ajde. Nisi čuo za ovu foru za podmornicu, kaži. Za Fib podmornicu, ajde, kaži mi. A si čuo za podmornicu? Stani da nađem samo. Da nađem samo tekst. Ajde, čekaj, tekst. Nemojte, molim se, ja tražim. Ja ću se ozbiljiti, majke. Hoćeš, a? Hoću, majke. Nećeš da se ozbiljiš, ti ne voliš da budeš ozbiljan. Ti, ako ovo tebi zadovoljstvo. Nije, gospodine. 300.000 u džepu i ti zadovoljstvo. Nazvao sam na kasiju gdje si uzima miše za skupljanje cigli iz broda NPC i to po mraku. Nakon nekih 10 minuta pojavi mi se podmornica, tačno gdje ja stojim, koja počine da me galja. Jel ti poznato to? Jel ti poznato to? Na. Šta? Na, mislim... Nastavi dalje šta se desilo. Čekaj. Slušaj dalje, Fibovac. Samo se... Nisam ja Fibovac, ja ne znam kome... Slušaj dalje tekst. Stane, samo ti stani miran, tu sam. Tu sam ja ću da ga... Da ga dižim na babicu 10 puta ako treba. Da čuje... Pa kažem... Ajde. Ko je nekim... Na kompoteri kod 3 minuta pojavila se 2 kamiona, da bi se put zablokirao kako su tu došli, ne znam. Da bi biže 500 metara na istu rijeku nekom magijom se pojavio čovjek u čamcu i počinje da me puca, izvuko sam živu glavu, a da se ja borim protiv kriminala, protiv snaga vanzemaljskih, ne mogu, slobodno mi otkaz daj, radi šta hoćeš, može tražiti permu karaktera, budite pozdravljeni. Zaposliću se u neku legalnu firmu, čisto da izgubim posao FIP i dolazim sad iz kvartala. Evo ovako, ti je poznata ta izjava jednog pametnog Fibovca? Jednog tvog kolege. Jednog tvog kolege pametnog.
IQ 220 u minusu. Da. Nije poznato. Marao, ovaj bre nije Fibovac, ništa mu nije poznato. No, pa to, čekaj, pa to bi Fibovac i rekao. Čekaj, si mu našao ugalj, Mara, čekaj ga pretresim da ništa. Nisam tako ugalj, sirotinja bre. Kume, pa nema ugalj. Vidim, pa nema pare, sirotinja. Nema ni pare bre, 300 para ima. Pa nema, ima 400 da... Sad će da je, sad će stani. Čekaj bre, nema da. Ugalj, nema ugalj kod sebe. Pa nema ugalj. Pa nije Fibovac, Fibovac imaju ugalj kod sebe. Pa što nemaš da. Ugalj, druže? Pa ne, tražim. Pa kakav si ti to Fibovac bez uglja, gde ti ugalj? Pa ne, kako se? Kaži ti meni, jel hoćeš ti da idemo na pivo, a? Da li si za pivo? I ožujsko, znači ladno? Jesam, jesam. Ajde, druže, na pivo. Si siguran? Jesam, dobro. Pitaću te opet, jesi li za pivo? Za pivo, nisam. Neće, viš da neće. A ba, neće. Ajde, ide, ajde. Na pivo nisi, hoćeš. Nećeš, nećeš, kaži da nećeš. Ajde, još jednom da te pitam, hoćeš li na pivo? Bre, kaži neću. Neću. Neće čovjek, bre, kumara. Ma, hoću, hoću, ajde. Hoće, ajde, ajde. Hoće, odda pričam. Ajde ga vodimo na pivo. Nemoj da si uzeo ovu kesu za glavu, kakav si manijak. Budeš li napravio jedan pogrešan korak, ne badam te pištoljem u čelenku, najebo se. Budeš li mi pipno mlađeg brata, jeba ću te usta. Ne, ne, ne. Sam mam posla. Ja vas mlađeg brata volim. Nemoj to jebaću te i to, nemoj. Ti, ne, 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 mora tako vi. Pa nismo mi džumare da psujemo. Pa nismo džumare, ta mam posla. Ali mora da mu dokažem do znanja da je mnogo ozbiljno. Mama, mama, vidi ciganin. Ajde, kume, deder. A znaš za to, mama, mama, vidi ciganin? Ne. Ne znaš, pa ti bre ništa ne znaš, kakav si Fibovac. Ajde, daj ti idemo da uzmemo još vezice bre, da ga vežemo. Sedi tu. Vi, hoćete vi napred? Tu pozadi ti samo, sedi polako. Vozi ti, Relja. Ja da vozim. Sedi bre u auto bre. Ti si bre Urkeves papi, sedi do. Nisam, nisam. Ko beš Urkeves papi? Vejapi, vejapi. Vejapi, stani, stani, ko je Urke Vejapi? To je bilo prošle godine, gospodine. Šta? To je bilo prošle godine. Ako ne razumijem. Prošli grad? Prošle godine, prošle godine. Kako mi to stalo u sećanju da je ove, ko beše to? Pa ti? Seća se, vi ste bili, vada, a to si, to si ti, Urkeve Japi? Nisam, nisam, nisam. Ha, ko beše ja to, bre? Prodao si se. Moj drug, što je... Gde radite ti, drugar? Jao, stani malo, stani malo, stani, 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 izlazi iz kola. Izlazi iz kola. Jo, izlazi iz kola, izlazi bre. Čekaj, to si znači onaj Urkeve Japi pljačkaš prodavnice. Jeste, taj svega sve. To si nisam ja, ali moj drug, ja sam bio onaj, onaj, pas, pas sam ja. A ti si onaj peder što uradio LTA. Nisam ja to, nisam. Aaa, nisi, nisi. Ja sam pobegao, znate onako kako... Pobegao, džumara, pobegao. Ajde, upadio. Sjećaš, gospodin, kako sam pobegao. Ne, mislim, zaboravio ovo što smo pričali, ajde, upadio. A ne, ja vidim poznato mi nešto. A, sad znam, setio se. Pljačka još. Ne, sedi ti sedi pozadi s druge strane. S druge sedi strane. Pozadi, ajde Urke Vejapi. S druge strane Vejapi, ajde Vejapi. A ne, ozbiljno te pitan, ko beše, si ti taj Urke? Nisam, nisam. A to bio neki lik. To je bio, a to je bio moj drug, ali ja sam bio onaj drugi što je pogovarao. E, pa ne sećam se. A nisi ti onaj što je vodio neku kera gore na branu i... Ne na branu, negde i terali ste ga svašta. Ukrali ste mu pare. Gde ću da ga vodim? Pa gde znam, negde peške da ide do grada. Nemo te molati, neko pinci. Ništa, hoćeš da te vozim i do grada. I mi će da ga gledamo kako ide do grada. Nemo te molati, što? Idemo ovako pored njega. A ja mu... Da, da idemo pored njega i da pazimo da ne uzme glukalca da bude ono, do grada dođe. Vozi ga znači od paleta. Evo ga drug, daj drugi. Ne može drug, ne može drug. Moraj drug. Ne diraj, nije mu drug, ne diraj random ljude bre, jebote si normalno džumar. U paletu vozi. Pa rekao, vidiš da se dara, evo mu ga drug, evo mu ga drug. Pa kako, pa znaš što to liči, kako drug zna gde smo. Gde si Miloše? E, vidiš. Bude li ti digo pištolj? Okrenut ću se, samo ću da te raspem.
Ne, ne, on nije iz ove priče, pusti ga. Samo radim, ja vam ponuđam da radim. Nemojte gubiti. E, evo, stavit si motor ovdje, burazeru. Jeste to moje. Grevo. Ne, si dobro rej. Jesi dobro. Ti si Urke, ti nisi rej. Jesi, mrelja sam. Ti si, kako beš Urke Corleone? Dokaži da si relja. Mora ga pretresim poslije da vidim šta ima relja. Mrelja šica. Pretresi ga, sad ću ga upalim kanistrom. Čekaj da ga pretresim poslije da vidim šta ima. Možda ima pištolj. Sad će da vidim moj gepek i... Sad će da gleda kako mu se auto rastavlja. Nema to možda. Koji auto, ovo firmi bre i to AMG, zamisli AMG. Jovo E55! A ne, ne, ne volim E55. Vozim se u smrdljivom auto. Ovo je jedan od najgorih AMG-ova koji je napravljen nikada. Što? Evo ne radi ti ni klima, jebem li ti sunce? Otvori prozor, kumara. A, ima je neče. Evo, poti se. To. Lakše mi je ovako, onako nije moje. Onako nije tvoje. Platit ćemo za štetu. Urke, ja potom. Platit ćemo te vam. 300.000 ovaj prozor, da ćemo ti. Može 300, 400. Ja ću svaki dan onda da dolazim. Nije 200 dolara taj prozor. Da, častit ćemo ga. Ali 300.000. Ja ću svaki dan dolazim. Tu jebem ti. Pojde. A ti bilo kumara?